Allora, questo spostiva poi. Ecco come mi di prima. Ok, Sniva. Ja pozadi crveno stija. Ja se ja sad. Da, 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 da. 11 sekundi sam. Torej. Šta radi? Držiš se tu. Dobro. I kotnik. I pustim. Možeš se pustit. Dobro. Ne, počakaj. Tu se držiš prva 2 metra. Dobro. Potem se lahko spustiš, če se želiš. Ni se treba. Ampak če se boš spustila, se bo začel malo okrog sukat. Dobro. Dobro. A kad dođeš do ove crvene i bele boje, tu na zgornji žici, tam se, opet se držiš i nalaziš. I pravi, to sam još. Ok. Ready? Ready. Čekaj. I sad se spustim. Ja se puštam sama. Puštaš se sama. Ajde, čao. Ajde, čao. Uživaj. Ja bi opet. Živ, ja.